Žao je zbog svega. Tara Simov je juče diskvalifikovan iz Zadruge 4 nakon što je napravila haos snimanju, lomila stvari iz stakla, potom i gasila kamere. Zbog ovolike količine besa koje je spoljila, što je i tema svih ovih dana, veliki šef odlučio da je tada diskvalifikuje. Simova je u intervju rekla da joj je žao što se sve desilo na ovakav način, pa pomenula i suprugu Ša, Ivanu Aleksić. Bilo bi bolesno malo da se nas dve vidimo, ali bih joj poručila da mi je žao što je sve moralo da se desi na ovakav način, rekla je Tari, dodala. Jedino mogu da tražim oprost što je baš na ovaj način moralo sve da se to odigrala, ali onaj koji od nje treba da traži oproštaj je Nenad, što se sve desilo tako javno i što je morala da prolazi kroz sve to što je prošlo.